Evo, Stano je Glavaš, rođen u Glibovcu, nesuđeni vošt, drugi dan je danas, od kako su se setili Glibovčani da ga izvuku iz istorije koja je pokrila prašina. Drugi dan ne možemo da održimo onako kako treba, ali zato pozdravljamo KUD Janko Katić iz Mladenovca, pozdravljamo udruženje Mezul, zatim Mazanjsku pogaču i književni klub 21 iz Palanke. Ja ne volim da kažem Smederevska, jer nikad nije prihvaćeno. Naravno, i ovu decu koji su trebali na gredi i bacanjem kamena sa ramena da pokažu šta su hajduci radili u ono vreme i da se izbore za naziv Harambaše. Nije vreme dozvolilo, ali zato je dozvolilo da u ime zavičajno-turističkog kluba Stano je Glavaš, Deja Milivojević kao predsednik se obrati vama. Evo, dobroveče svima, dobro nam došli. Vreme je pokvarilo, odradilo je svoje, ali okupili smo se da ispoštujemo i ovaj drugi dan. Pozdravljam Janko Katić, kulturno-umetničko društvo iz Mladenovca, drugari iz Mezula, Azanjsku pogaču, književni klub 21. Ugodno se osjećajte večeras ovde, sledeće godine verovatno će da bude bolje vreme. Dobro nam došli. I pre nego što predstavimo članove književnog kluba, oni će da vam pročitaju posle toga po jednu pesmu, odnosno da kažu aforizam neki. Vi ćete to pažljivo da saslušate, jer televizija snima, znači bez žagora. Da pozdravimo i sve članove udruženja Stano je Glavaš, koji su organizovali i ove godine 19. po redu. Iduće godine su 20. jubilarni. Ove žene što su se sakrile ovam u kuhinji, one su pripremile za vas i Bole na čelu sa Boletom. I pasulj, i roštilj, i sve će posle biti. A evo Ljiljana Milosavljević, predsednica književnog kluba 21, ona će da predstavi svoje članove i da krenemo u krug. E pa hvala, dobroveče gostima, mladima, mi smo sve stariji, a vi ste sve mlađi. I baš uvek nam je lepo ovde u Glibovcu da čestitam domaćinima na istrajnosti i da predstavim prvo Miću Stevanovića, koji je, mislim, domaćin je u Glibovcu. Zatim Želimira Stevanovića, ja sam Stefanovića, izvini, Milovana Petrovića i Iliju Veselinova. Evo, počet ćemo. Da, posebno moramo zbog Glibovca da predstavimo Čika Miću Stevanovića, tako ga zovu sada. On piše i rodoljubive i ljubavne i ne znam ni ja i šta sve piše, ali je zaslužan za ovo selo koje je Glibovac, a bilo je Glibajac, tako ga je Miloš Obrenović nazvao, zato što je bio u Glibu. On je izvadio, uveo nove telefone kao sekretar mesne zajednice, da, zatim u sportu, u streljaštvu, u fudbalu, i zaslužan je građanin koji ima 86 godina. Da ga pozdravimo jednim aplauzom. Lepota davanja. Što imate, ponudite drugom. Ponudite sreću i bogatstvo, jer bolje je lepota davanja nego da vam ponude i carstvo. Ponudite ljubav na sve strane, da ljudima lepša zora svane, sa elanom poslove da rade i budućnost bolju da izgrade. Da u svetu svi dobro živimo, lepotama prirodnim divimo, badava su znanja i imanja ako nema lepote davanja. Zato dajte što možete dati i za vas će još dosta ostati. Nagrada će mnogo veća biti jer Bog će vam duplo naknaditi. Zato molim ljude celog sveta da prihvate lepotu davanja, bit će sreće i nikada rata, a svuda će ljubav da procveta.
Hvala. Želimir će vam pročitati nekoliko aforizama. Ovako, ko je počeo prvi da naplaćuje putarinu? U Glibovcivcu, naravno Hajduci, Carigradski dom. Kada nam se desi rat, mora da smo u miru nešto grdno pogrešili. Žene su od uvek saopštavale vesti, jabrove, a novinari tek od skora. Muškarci oprez, žene koriste ogledalce kao retrovizor. Zašto kafana, a ne rakijana? Pa da se vlasi, odnosno žene, ne dosete, da im idu muževi. Umesto trostrukih heroja, u red za priznanje pustimo trostruke majke. Srbi su do guše u mitovima, a što u mitu i korupciji? U svakoj laži krije se zrno istine. Pronađimo ga, izvucimo ga. Žena je kao mačka. Ako je ne diraš, neće te napasti. A kuče, odnosno muškarac, hoće. Ludnice su pune genijalaca sa neostvarenim idejama. Srpska posla, dok je Miloš mogao, prognaše ga tamo 30 neke, kada više nije mogao, pozvaše ga, imao je 80 i nešto godina. Tajna braka, naravno trpljenje. Ako nije... Predsednik književnog kluba 21, Ljiljana Milosavljević. Ja sam davno bila u Glibovcu, još pre skoro pola veka, kada mi je Mića potpisao člansku kartu za streljaštvo. I imale su olimpijske seoske igre i nadam se da smo tad dobro prošli. Davno je bilo, pa se ne sećam. U ljubavi nebo, ta mala me zagrli i poljubi i kaže, volim te. Ja to znam. Češkaj me, pre spavanja nežno zamoli i ruku mi da. Kad pogleda plavim okom, otvori se nebo, zapljusne more i ljubav velika. Zaboravljeni preci se nasmeše i anđeli čuvari i oči nove u kojima će biti i mojih, jer ta mala zna da voli. Hvala vam. Milovan Petrović, inače čovjek koji je dobio i mnogo književnih nagrada baš za onu poeziju koja veliča recimo i hajduke i ustanike i solunce. Ajde, zemljače. Pa sad razmišljam, ne znam koje stihove da li ljubavne, da li o soluncima, ali ja bi ipak se odlučio za jednu koja je aktuelna, nažalost je aktuelna, čućete u stihove. U svetu okolnost samo takva, vremena su globalno naopaka, slep, nagledao se zla svakojaka, ne dao Bog da zavidimo onom kome je dom raka, jek gromova, munja iz oblaka, kad line lava kristalno vrela, života nema ispod praha i pepela, tsunami, tornado ovlada, kuda sada, uz litice, ni strmine, kroz živo blato do provalije, ne, ne može se dalje, stanimo, tu kraje. Oče sveti, probudiše se aveti, apokalipsa osluškuje preti, čekaju se sati, minuti, sotoni, niko da kaže dosta, svak ćuti, strava, strava, uznemirena glava, čemer, muka, srce se s kameni klonu ruka,
gospodar apokalipse prkosi s mačem u ruci, a mi jedni prema drugima kao vuci. E, to je aktuelna pesma koja je, nažalost, sada uzeti okolnosti koje su u rat između Ukrajine i Rusije i uopšte u globalu. I priroda koja nas... Ilija Veselinov, inače, takođe član književnog kluba 21, koji učestvuje, svi oni učestvuju na svim književnim konkursima i osvajaju mnogo nagrada, ali nemamo li je vremena da sve to čujemo u ovoj večeri. Još malo aforizama. Da. Šta je bolje? Da poludiš bez para ili da poludiš od para? Nekad se govorilo 100 ljudi, 100 ćudi, a danas 100 ljudi, 100 ludi. Žalio sam se lekaru da ne mogu na noge. Rekao mi je da probam na ruke. Pravednici počivaju u miru, a grešnici su mirni za života. Za glasanje treba poneti olovku, mada bi i usrana motka bila dobra. Jer nema policije u sali, nema. Ima, ali su u penziji. Policija radi svoj posao, bavi se kriminalom. Penzionerska je tuga pregolema, puče pelena, a rezerve nema. Ajmo malo u Evropu. Ne može se napred u Evropu, nego od pozadi. Stvar je prosta. Mi nećemo pedere, Evropa neće nas. Ženo, otvori. Ne lupam rukom. To su bili članovi književnog kluba 21.